Danas je praznik Sveta Petka i kao i svake godine na ovaj dan u Užicu se održava vašar. Tu su tezge sa proizvodima brojnih zanatlija koji su došli iz svih krajeva Srbije i naravno Užica. Bilo je danas za svakoga ponešto. Odeće, obuće, potrepština za kuću, kućnih ljubimaca i naravno slatkiša. A da li se i pazarilo? Pa nije baš dobra posjećenost. Bila je i godina bolja posjećenost. Preprošle godine je bilo bolje, malo je korona, malo se nije znalo će da bude vašar. Malo tezgi ima. Ima svega pomalo. Za nekog sve, za svakog ponešto. Slabo. Slabo više gleda nego kupije. Eto. Pa kakve su vam cene? Pa cene, spustili smo za vašar. Eto. Koliko je jedna ova trenerka? Imate trenerke od 1000, 1500, tako. Ja jesam zadovoljan. Našli ste nešto za vas? Sve sam našao šta mi treba. Čarape, donji veš, trenerke, sve. Je li skupo? Nije. Pa nema ljudi, koliko je ranije u Užicu bilo ljudi, nema. Verovatno su uplašeni ovom situacijom, a inače i ovim razmakom. To su osveživači za kuću, za prostorije, možete za auto da koristite i za sve. I koliko košta? Pa samo 100 dinara, mi smo najjeftiniji ovde. Jel kupuje narod? Pa kupuje, ne žali se, baš kupuje, ima i naroda. Lepo je vreme. Zadovoljna sam ekstra ponudom, ja nisam odavde, ja sam iz Prijepolja, ali odlično, ima svega stvarno. Jeste našli nešto za vas? Pa našla sam, uzela sam neke osveživača, čarapa, majica za decu i tako. Pa lep je, ali je bio bolji prošle godine. Dobro, a šta ti nedostaje ove godine? Pa više tezgi je i bilo. A jesi ti našao nešto za sebe? Nisam, ali sam našao za rođaku. Pa kupim za unčiće nekih ovih lizalica i ovih lepih stvarčica, lepih bombonica. Standardno, ništa posebno. Šta bi ti voljela da kupiš? Jano, reći ti ja. Zec. Da, i ja bi voljela zeca. Dakle. Hoćete li dobiti zeca? Ja crna. Imamo od proizvoda papuče lepe, povoljna cijena, imamo papuče, jeftinije povoljna cijena. I koliko su papuče? Imamo od 150 dinara, 200 dinara, 250, 300, 400, 500, 600. A koliko su ovi mali opančići? Mali opančići, recimo od broja 17, imate od 1000 dinara, pa zavisno do broja do 3000. A je li skupo, kako vam se čini? Nije skupo kad ima para. Opasno je kad nemamo para. Kao što ste vidjeli i kao što uvek i biva, za nekoga svega, za nekoga ništa. I zadovoljnih i nezadovoljnih. Vašar kao vašar.